Dobroveče moj Beograde, dobroveče Zagrebe, Sarajevo i Banja Luko, Podgorice, Skoplje i Ljubljano. Dok gori nebo nad Novim Sadom, pozdravlja vas čovek sa mesecom u očima. Vi ste portret mog života. Bože, Bože, kakva su to medena vremena bila. A onda su se pojavili oni i kao rani mraz prekinuli naše miholjsko leto. Prodane duše i dođoši, dno dna pored kog svaka bajka postane naopaka. Uneli su u naš bluz mutne vode. O Bože, samo rata da ne bude. Ah, te proklete 90-te. Ne, ja neću da kažem nemam ništa s tim. Istina je, krivi smo mi. Krivi jer smo ćutali. Mesto nas, mrtvi su govorili. Mučna tišina koja me je proganjala. Oprostite mi. Morao sam da se odselim. Vrag mi nije dao živeti slobodno dok starim. Kazivao je da sam luzer, večiti namćor, crni labud. A ja sam bio samo nevernik vlasti, sin jedinac svojoj mati, panonski mornar kome život je more, remorker svoje sudbe, ratnik paorskog srca, u čije je duboke brazde proleće posejala jedna devojka sa čardaš nogama. Na svaki njen pogled bivao sam duplo zaljubljen. Ta provincijalka postala je unikatna šansona duše i ognjena sevdalinka usana. Moja prva ljubav sa kojom sam plesao najlepši menuet svadbarskim sokakom. I moja posljednja nevesta pred oltarom raja. Samo ona umela je da okrene onaj ringišpil u glavi, dok mi noću na jastuku šapuće. Stari moj, svako vreme ima svoju boju. Pokaži svima da vrediš. Neko to od gore vidi sve. Stoga, večeras, neka plamen vaših sveća kojim osvetljavate moj put ka nebeskoj pučini ne bude još jedna gorka pesma ili tužni demol. Verujte mi na reč, ovo nije naš posljednji marš. Marim ja za vas i zato počujte. Osjećam kako neki dobri dani dolaze. Hej, lega, plavi, vojnici i vi neki novi klinci. Podignite ruke uvis i pokažite da ste stih iznad svih. Ova pesma je regruteska, balkanski tango svi u nas koji smo čekajući Montenegro Ekspres na bogojavljansku noć sanjali divlji bade, kako nas kao talas slobode mirisom zapljuskuju. Ne bojte se, taj stih na asfaltu uvek pobeđuje lajave kjere varošanke. Naša duša slovenska zvuke otpora večno ište. Njime ispišimo rekvijem za useljeni baronov bal i pošaljimo ga u bezdan. Ne dajte im da nam lome bagrenje. Ulica je naša bela lađa, zato raširite jedra i koračajte hrabro. Neka zemlja odjekuje svaki dan posle ponedeljka, sve dok dinastija sa vlasti ne ode na put u središte zemlje. Biću vaš saputnik na krilima tog sna, jer želim da vidim da osmeh se vrati u grad. Na posledku, kad odem, ostaje mi to što se volimo i sećanje na ovaj naš duet. Hvala vam, mnogo mi znači. Do sledećeg svitanja, laku noć.